Ja imam ozbiljan problem koji je jako dobar za mene, ali je loš. Imam takozvanu zaraznu ličnost. Kada se navučem na nešto, to meni preokupira ceo život. Kada izađe nova igrica koju sam dugo čekao, ja bukvalno svaki čas kad mogu, ja igram. Kada sam započeo YouTube, izbacivao sam klipove svaki dan 2,5 godine i skoro sam sebi uništio život, ali sam napravio dobru karijeru. Na šta sam se sad navukao? Na seriju The Office. Stigao sam do 6. sezone. Karakteri iz te serije su postali moji najbolji prijatelji. Sanjam izmišljene epizode. Počeo sam se ponašam kao da sam u toj seriji. Moj život je postao Office. Mnogo ljudi sluša muziku iz ono raznih razloga, da se opuste, da budu sretni, da budu tužni. Ja muziku slušam iz praktičnih razloga. Šta god da radim u životu, ako slušam ovu muziku, 30% ću bolje raditi, šta god da radim. Prvo sam mislila je faza, proći će ga, ali ovo stvarno postaje problem. On ne izlazi iz kuće, a da ne klima glavom kao da ima neki napad. I on stvarno uživa dok sluša muziku, znači ja sam baš primijetila da jako uživa. A svi ljudi oko njega ne uživaju kada on sluša muziku. Neću mi je neprijatno. Ja rekao, hoćete me udariti. Znači... Majke, sam mislila ću da me udariš. Hoće ti dokažem, znači, da prestanete više da me sprdate za muziku. Koliko mogu da uradim ovih ponavljanja? Kaži mi. Realno, 45. 45. Aj sad. 1, 2, 15, 16, 21, 22, 28, 22. Izgleda kao da 29, jako se trudiš da poletiš. 30. Znaš kako me bo... Nako imala sam second hand embarrassment. 3, 44, 45! I gledaj sad, odmiče se od zemlje. 8, 9... Čekaj, hoću da vam pokažem poentu, ima smisla, ovo moje letenje, čekajte. Prelako mi, moram dodam još tegova. Ja ne razumem poentu ovoga. Čekaj, sad će vam biti jasno. Imam master plan, čekajte, samo 20 komada. Ja sam jako zbunjena. Mene nervira što, brate, mogu da radim. Ja sam mislila da će odustati na 100 komada. Pa odustani. Pa ne, fora je da dođem. Niko ne mora da zna da ti actually možeš još. Ne, fora je da ne mogu. To je fora, to čekam. Znači, bukvalno sam izgubio vašu koncentraciju da je jeca bleji na Instagramu, brate. Ne, nego za... Ah, propala mi je cijela fora. Ne, jedva sam našao. Ni meni. Čekaj. Raspit će već 20 minuta, ništa mi nije jasno. Stani! I znaš kao se upiškiš i ukakiš u istorije? Ali da leti! Čovjek je promijenio boje lica. Zelen je bio. Ja ne znam dok li će ovdje ide. Do koje granice? Ne mogu više. Pusti prvu pesmu. Malo premotam na drop. I ne mogu više, ali... Znaš... Zelene si boje, nemoj više. Razmičiš nešto! Mislim da sam i sad pokazao šta znači slušati, šta je značenje ove muzike, koliko mi to pomaže. Doduše malo ja izgubim razum, ali uvek treniram više. Ja isto slušam takvu muziku u teretani, ali ja se ovako ne ponašam. Tako je u teretani? Da. Ajo. Probudila sam se inače 3 ujutru. Okay. I sanjala sam nešto i bila sam u fazonu kao ovo je najbolja ideja za klip ikada. I od ovog klipa ćemo zaraditi 1.000.000 evra. 1.000.000 evra? Oći ja čujem, čekaj. I napišem tu ideju i u fazonu sam to je to. Najgenijalnija ideja ikada. Želiš da čuješ ideju? Zvuči se kao da izmišljam, ali ja se isto tako imam probudio sred noći, imao sam ideju za pesmu. Zapisao sam Justin Bieber, Airy, Klinac. Talking with $100 mango in my mouth. Molim? Samo objasniću, znam. Znam, kupiš mango od $100 i staviš ga sebi u usta i pričaš. I pričaš, da. Ali isecaš, i to sam zamislila da Dario radi, iseckaš ga, staviš ga u usta, pričaš i onako će drugo još na kucuriti mango.
Aj to odvorajmo. Ovo je najbolja ideja ikada. Je li tako? Jest. Sića pokuša da poleti 30 minuta da Goca hoće da jede mango, da ga pljuje, da ga priča, da ga jede. I još sanja na engleskom i napiše savršenu gramatiku u sred noći. Šta god da vi koristite, volela bi da se pridružim. Nijecu, imaš me. Aj, kao, pita me kao dok ćeš da se ponašaš kao da si u seriji Office. No, hoćeš mi reći koliko ćeš da traje ova faza da se ponašaš kao da si u seriji? Što je, a što je sad to tebi problem? Uživam u nečemu, volim tu seriju, žene, žene, je li ti smeta? Zašto mi još to i pitaš? El, gde stoji mango? Ja nikad nisam kupao mango. Kod voća i povrća, šta biš gde stoji? Nikad voća i povrća. Ja sam još davno rekao, svoje malenoj ću ispuniti sve snove. Oh. Jel ovako ili ovako? Tako, tako. Znam, samo te provjeram. Nemoj sebe da isečeš. Znam, gledao sam, imam ja TikTok. Nemoj mene gledati, nisam ništa rekla. Ne, podnjuši. Gurno ćeš mi nos, mogu da davam. A, brate, ako me nervira. Brate, nemoj naravno da je isto kao ono. Ajde, stavi priče. Sve, ne jednu, više. Sve sa kvorom. Ne, ovako, pa ako... Te, samo Goca može ti objasniti kako ovo treba da izgleda, pošto je ona ovo sanjala. Ako je ovo Gocin san, ovo je moja noć na more. A mi se jedno, pa uđe, uđem da je sveka, ovaj? Dobro. Jel ovako u tom snu izgledalo? Da, jako je drugo loba u mom snu. Tako sam sanjala. Tri, dva, jedan. Tri, dva, jedan. Family. Šta? Family. Family. Seme. Family. Dario mi je ispunio jedan od dva sna. Drugi sam je da mi kupi auto. Pitajte se kako je Fast and Furious veliki deo mog života. Jednostavno, nije. Veliki deo života je Jeci, a meni je Jeca veliki deo života. I ona me natjerala sve dele da pogledam. Peti deo me natjerala ko znam koliko puta da pogledam. I o... Zašto mi se smete? Drži stabilno kadar. Kupili smo joj lančić, kao iz Fast and Furious. To je bilo jako lep trenutak. I čak smo iznenadili Jecu sa Fast and Furious autom. Znam da imaš mnogo toga da kažeš o Fast and Furiousu. Reci samo 10 reči. Oh! To je jedna reč. Savršeno, perfekcija. Nema ništa bolje. Family, Vin Diesel, moj muž. Jedno čekam. Ej! Varaš! Fast and Furious, 10 reči. Idem u teretanu i počeo sam izgubim kosu, tako da prilike sam Vin Diesel. Ja da sam Vin Diesel, išao u zgradu. Da. Ja bih dao gas, ako bi išao bi u zgradu gore, i onda bi sa autom bi sletao na avion, iskočio bi za auta, ušao bi u avion. Actually... Sletao bi avion na biciklo. Želim da ostim malo šarm Fast and Furious u stvarnom životu. Fali mi jedna stvar, da menjam brzinu u svakoj krivini, da 6 brzina zamenjem. I ne znam šta da radim, ali ćemo probati od 0 do 100. Od 0 do 100 u Beogradu, jed spema štoperica, može? Može. 3, 4, sad! E, čekaj, evo, čekaj. Čekaj, 10 na sat, čekaj. Tajmuj. Još uvijek nismo dogurili do 100. Prošlo već nekih par minuta. Samo sam furious. Svi su se okrenuli na stanici. Svi. Znači, svi su se okrenuli. Znači, neki deda te gleda kao ko je ovaj lik. I don't have friends. I got family. Family. Postoje tri stvari koje imam u životu. Mišići, auta i porodica. A ti si moja porodica. Ovo su moji mišići. Ovo je moj auto. Brate, promašio sam samo za bajs. Sve ostalo sam bio pravo. Ono, smrću branim Fast and Furious što je too much, too much je. Jesu preterali malo? A malo su preterali. Mislim da smo promašili poentu ovih filmova. Znači, u jednom trenutku su stali u liniju da se trkaju. Ja sam bio u fazonu, nemam da verujem. Fast and Furious i trkaju se. I trkali su se
500 metara i onda su eksplodirali. Svi su živi. Niko mrtav nije. Ja ne znam kako ima 10 filmova, svi pomiru i svi su živi. Vin Diesel jako loše glumi. Šta si ti rekla za moj family? Šta si ti rekla za moj family? Family? I... opa! Koliko nam je trebalo? 3 sata, 54 minuta, 45 sekundi i 97 minuta. A još jednom, šta se... Svaki 2 minuta pali kameru, ajmo intervju. Mislim da ipak idem kući, dosta mi je ovoga, malo me već plaši sve. Ja imam kao neku strast, nešto mi se sviđa i moja rođena sestra, moja krv neće me podrži. Nema veze, kad neće krv da te podrži, bar će žena da me podrži. Bar guca nema gde da ode. Ej, šta se dešava? Trebao sam ja da odbacim jajcu. Mi imamo same. Šta? Rodiš se sam, umreš sam. To ti je život. Mislim, realno, osim ako se rodiš s blizancem... Ovo bi imam blizanca.